Dobroveče. Dobroveče i dobrodošli u našu 252. emisiju Nedeljom uveče. Trebalo bi da kažemo odmah na početku da imamo za vas nekoliko veoma vrednih i lepih poklona, tako da ćemo na početku reći broj telefona. A to je 322-9988 i još imamo mogućnost jednu. Tako je, možete nam se javiti i putem e-maila na nedeljomuveče@rts.rs, posebno ako želite da utičete na našu top listu. Mi kao i obično počinjemo muzikom, naši gosti su već spremni. Tu su Irena Josifoski i Ivan Bašić. Tako je, i Irena svira violončelo, Ivan svira klavir i zajedno ćemo mi od njih čuti treći stav Jevrejske svite Aleksandra Vujića. Izvolite. Thank you.
Katarina Ljude, kako lep početak naše 252. emisije nedeljom uveče. Da, baš mladi lepo. I talentovani tako umetnici, izvolite. Budite ljubazni, dođite ovamo da vam čestitamo i da naravno još nešto malo popričamo. Izvolite, Irena Josifovski. I Ivan Bašić. Bašić, izvolite. Irena je student druge godine na Muzičkoj akademiji u Novom Sadu. A violončela, naravno, a Ivan je druga godina Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Oboje su veoma uspešni. Čuli smo ih i u našoj emisiji, ali ne zajedno. Ne zajedno. Pa, od kad ste zajedno? Pa sviramo od septembra, recimo, da. Imate pravo da se dopunjavate. Znači, od septembra imali ste već nekoliko koncerata ili je ovo sada neka vrsta premijera? Pa imali smo u septembru koncert u Kneževcu i još par tako nastupa u Veneriju sve je bilo i da, sad da. Ovo i tako. Dobro, Ivane, normalno da ćemo dati prednost Ireni, je li tako? Irena je sad pre prošloga meseca osvojila možda, ja mislim, jednu od najvećih nagrada u njenoj karijeri do sada. Dobila je nagradu publike na 45. međunarodnom takmičenju violončela ovde u Beogradu Muzičke omladine. Tako je to je. Bilo uzbudljivo? Pa jeste, to je bio prvi veliki konkurs i veliko takmičenje na koje sam ja išla. I iskreno nije mi bilo sve jedno, pošto su došli, do 30 godina je bilo takmičenje i znači dolazili su 12 godina stariji od mene. Na neki način nisam se nadala ničemu, nego sam jednostavno išla tako korak po korak, etapu po etapu i kad sam čula da sam prošla u finale, bila sam stvarno presrećna. Bila sam jedini predstavnik u finalu od naših iz Srbije. Ja nisam rekao da je bila najmlađi pobednik, da je dobila nagradu publike. Najmlađi pobednik, mislim, što se publike tiče. A načuo sam ja iz nekih kuloara da je dobila i čak i neko uveravanje da je možda bila i predviđena za neku od prvih nagrada, žirija. I to će uslediti. Čestitamo i na nagradi publike. Hvala. Ivane, zašto ste se odlučili za baš ovu kompoziciju večeras? Pa, večeras smo se za ovu kompoziciju, pored toga što je atraktivno što imamo na svom repertoaru, odlučili između ostalog zato što je ove godine obeležavamo 50 godina umetničkog rada profesora Aleksandra Vujića. I ovo je kompozicija zaista za koju mislimo da je vredno da se nađe u programu. Ostalom ovu kompoziciju na kraju i nama posvetio. Yep. Tako da stvarno drago nam je da smo imali priliku da ovdje da izvedemo. Ovo je i posveta. Sjajno. Vi ste nedavno imali koncerte na veoma zanimljivim lokacijama. Da, na drugom kontinentu. Potpuno da, svirao sam u Egiptu pre par nedelja. Sam svirao u Kairu i Aleksandriji po recital. To su bila dva koncerta, ta mini turneja koja je bila organizovana od strane Kairske opere i naše ambasade u Egiptu. I evo, sveži su utisci. Da li su vam reakcije publike bile drugačije nego kada svirate u našoj zemlji ili je publika svuda ista? Mislim da je publika svuda ista.
Odnosno, do koncerta je verovatno različita. Kad je koncert i neposredno oko koncerta je svuda ista, zaista. A kakav ste program imali, to je važno čuti. Imao sam prilično... Bio potpuno nekako predodređen za tu vrstu publike koju... Pa, taj program je univerzalan, bio mešovitog tipa, zaista veliki dijapazon epoha sam se trudio da pokrijem. Na kraju počeo sam od Scarlatti, od baroka, završio sam baš kompozicijom Aleksandra Vujića, modernog autora. I to, mislim, neki univerzalni program koji mislim da bih svuda mogao da izvodim, da bi mogao da bude jako prijemčiv za publiku. Dobro. Irena, da li vas možda interesuju neki drugi žanrovi osim klasične muzike? Ste li se okušali u nekom? Pa, svirala sam par puta tako neke druge žanrove, neke prerade. Uglavnom, da li pop muzike ili tako. Mislim, u slobodno vrijeme mogu ja to da sviram i kad me neko zamoli, ali klasika mi je ipak prioritet. Jeste imali Beatles možda na programu? Ali ipak nećete imati ništa protiv da podijelimo knjigu. Naravno. Naši gledalci mogu dobiti knjigu Iana McDonalda, Revolucija u glavi, pesme Beatlesa iz 60. izdavačke kuće Clio. Broj telefona je 322-9988. I to je to. A sada ja još da najavim prvo mesto na našoj top listi. Hvala vam na razgovoru, hvala, a pogotovo na divnom sviranju. I sada idemo na prvo mesto, Antonio Vivaldi, Proleće iz 4-godišnja doba. Vaš nešto stariji kolega, sada već uveliko čuven, Nemanja Radulović i Double Sons, njegov ansambl. Dakle, slušamo Proleće Vivaldija. Prvo mesto.
bilo ovo prvo mesto naše top liste, a sada razgovaramo sa pijanistom Milanom Miladinovićem, docentom na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala. Ove godine muzički svet obeležava 100 godina od smrti Aleksandra Skrjabina, koji ima posebno mesto u vašim interesovanjima. Zbog čega? Pa, veoma je interesantno način na koji sam zavoleo Skrjabina. Još kao mladić, dok sam se počinjao svoje muzičko školovanje, u vremenu 90-ih, koje je bilo veoma turbulentno na našim prostorima, vremenu sankcija, kada nije bilo gotovo moguće naći diskove, tada nije bilo YouTube-a, bilo je veoma teško pronaći snimke klasične muzike. Veoma sam zahvalan mojim roditeljima koji su svojim velikim odricanjem praktično uspeli nekim čudom da nabave 7 diskova i među tih 7 jedan je bio Horovicira Skrjabina. Ja sam bio potpuno oduševljen njegovom muzikom, nisam spavao, čitave te noći sam slušao tu muziku i takođe imao sreće da moj profesor u srednjoj školi, profesor Borivoje Mladenović, takođe je voleo Skrjabina i podržao me u tome da, i pomogao mi naravno, da mnoga njegova značajna dela stavim na svoj repertoar još kao srednjoškolac. Nakon toga nastavio sam studiju u Novom Sadu kod čuvene ruske profesorke Svetlane Bugino, koja me je uvela u literaturu na ruskom jeziku o Skrjabinu. Zahvaljujući njoj sam naučio i ruski jezik. A nakon toga u Berlinu profesor Fabio Bidini, čuveni pijanista kod koga sam studirao, uveo me u literaturu na engleskom jeziku o Skrjabinu. Tako da sam zaista upoznao iz više različitih izvora i ta moja fascinacija Skrjabinom traje zaista dosta dugo već. I na neki način biće krunisana sada doktorskim umetničkim programom koji pripremam na Fakultetu muzičke umetnosti kod naših eminentnih mentora, pijaniste Aleksandra Serdara i muzikologa Sonje Marinković. Koje su u vašem radu najznačajnije, to jest za vas, najbitnije odlike Skrjabinovog stila? Pa, Skrjabin je izuzetno interesantan i za sviranje i za proučavanje. Pre svega zbog jedne fascinantne evolucije njegovog stila. On je najpre krenuo kao romantičar pod snažnim uticajem Chopina. Njegovih prvih 28 opusa su isključivo napisani za klavir. Nakon toga zainteresovao se za simfonizam, nastaju njegove 3 veličanstvene simfonije i poema Ekstaze, u kojima se već primećuje jedan uticaj Lista i Wagnera, a u klavirskim kompozicijama primetan je i uticaj impresionizma i simbolizma. U toj etapi svog stvaralaštva počeo da se interesuje za filozofiju Nietzschea i Schopenhauera i počinje da ga fascinira ideja da kroz muziku on se bavi ljudskim duhom i ulazi i duboko u podsvest. Naprimjer, u mnogim delima on upisuje veoma komplikovane oznake kojima od interpretatora traži da dočara određene atmosfere ili određena duhovna stanja. Naprimjer, 5. sonata Skrjabina, iznad postoji kratak tekst koji kaže: "Prizivam vas u život, o misteriozne sile, skrivene u mračnim dubinama kreativnog duha, bojažljive senke života vama dajem drskost." To je malo komplikovanije od Allegro vivače. Da. I nakon toga u svojoj trećoj fazi stvaralaštva Skrjabin kreće jednim veoma abstraktnim jezikom da govori i postaje jedan od vodećih kompozitora moderne, jedan od glavnih ruskih simbolista i postaje mistik pod uticajem teozofije. Ono što je veoma interesantno, to je da je bio veoma zainteresovan za sinesteziju i u mnogim svojim delima, on konkretno recimo u Prometeju, velikoj poemi Vatre, kako ju je nazvao, on čak upotrebljava i svetlosni klavir. Skrjabin je počeo da određene akorde doživljava kao boje, čak kao mirise. Da se koncentrišemo sad samo na delo koje ćete nam večeras izvesti, Verla Flam. Šta je ono što je interesantno u njemu? Da, želeo bih da upravo taj komplikovani svet njegove simbolike podelim večeras i sa publikom i možda na neki način približim onima koji ne poznaju ovo delo. Ovo delo nema direktan program, međutim, samo značenje k plamenu već nas upućuje na određenu interesantnu, intrigantnu sadržinu. Delo kreće mračno, tamno, tmurno i to Skrjabin označava francuskom oznakom sombre.
gotovo bez ikakvog pokreta, gotovo jedan zaleđeni svet. Nakon toga sledi kao iskra vatre. Druga tema. Još uvek u mračnom raspoloženju, međutim iz nje odjednom kreće jedan pokret, gotovo hipnotička igra i ta druga tema pojavljuje se sa sve većim i većim entuzijazmom. Skrjabin u partituri upisuje sa emocijom stvaranja, rađanja, sa prikrivenom radošću. I čitav taj element narasta sve do trenutka kada se iznenada ponovo pojavljuje onaj mračni motiv s početka koji kao da pokušava da vrati na to stanje inercije. Međutim, on biva intoksikovan, transformisan i počinje da se vrtoglavo vrti kao u nekoj galaksiji. Onda se pojavljuje onaj motiv s početka koji je bio samo kao iskra vatre, pojavljuje se veličanstveno, sjajno, svetlo. U toj vatri pojavljuje se još jednom ovaj početni motiv, ali sada potpuno opsednut, obuhvaćen vatrom i plamenom. Naš čuveni profesor Dragoljub Katunac kaže da je list prvi napisao muziku kojom dočarava vodu, a Skrjabin muziku kojom dočarava plamen. Hvala vam najlepše na ovom uvodu. Sada će nas ka plamenu povesti pijanista Milan Miladinović. Thank you.
To je bio Milan Miladinović sa kompozicijom Ka plamenu Skrjabinovom. Bilo je zaista uzbudljivo u stvari. Hvala Milane. Idemo sada da vidimo šta još imamo iz izdavačke kuće Clio. Oni su zaista simpatični i dragi jer nas obasipaju sa divnom literaturom. Vojislav Bubiša Simić, sigurno jedan od najznačajnijih muzičara za razvoj džeza kod nas, dirigent, dugogodišnji, napisao jedno svoje sentimentalno putovanje. 322-9988 i ovo sentimentalno putovanje bit će vaše. A mi idemo sada na drugo mesto na našoj top listi. Na drugom mestu je balet Težina Sunđera. To je u izvođenju Alias Company iz Ženeve. Na muziku Šostakovića, jedan vals iz jazz svite. Sad smo ušli u taj jazz prostor. Dakle, drugo mesto na našoj top listi. Thank you.
bilo ovo prvo mesto na našoj top listi, a sada razgovaramo sa Nedom Hoffman, koja je pijanistkinja, dobroveče, i osnivač i predsednik ansambla Gradilište, ansamblu savremene muzike koji ima 20-ak stalnih članova, ali nastupa i u manjim i u većim ansamblima i koncentrisanje na savremeno stvaralaštvo, kako domaće, tako i strano. Koja se ideja krije iza ovog Gradilišta? Pa, ja sam u stvari negde od svojih studija želela da radim u nekom ansamblu za novu muziku, jer me ona uvek zanimala i inspirisala. Uvek su mi dela modernih autora bila nekako, prosto su mi davala mogućnost da se bolje izrazim. I negde tokom 2011. godine stvorila se mogućnost da ja sama osnovim takav jedan ansambl. I okupila sam ljude koji isto tako vole savremenu muziku i sa kojima sam i pre toga sarađivala. I prosto smo tu saradnju ozvaničili. I od onda, eto, redovno nastupamo. Zaista mogu da kažem da je karijera tog ansambla počela vrlo dobro. Nadam se da će se to i u budućnosti nastaviti. Mi smo za to kratko vreme održali jedno 25 koncerata, otprilike nastupali i redovno nastupamo na međunarodnoj tribini kompozitora. Zatim izdali smo dva CD-a, sada pripremamo treći. Imali gostovanje u Crnoj Gori, tako da... Odlično. To interesovanje za savremenu muziku i kod kolega muzičara i kod publike verovatno raste s obzirom na to da se i bogatstvo repertoara savremene muzike neprekidno širi. Kao i kompozicija koju ćete večeras izvesti, Pjero Mesečar, Šembergova, koja je nastala pre 103 godine, a još uvek je savremena. Dakle, sve više i više se širi taj repertoar. Da li to utiče na popularnost savremene muzike? Pa, ja se nadam da utiče. Ono što sam ja primetila je da broj publike na koncertima savremene muzike, odnosno konkretno na našim koncertima, raste. Tako da mislim da se publika polako otvara za tu vrstu muzike. Sada, paralelno sa našom aktivnošću, raste u stvari i broj kompozicija koje se pišu, zato što kompozitori znaju da imaju krug ljudi na koje mogu da se oslone i mi u stvari to stvaralaštvo i stimulišemo time što naručujemo dela. I do sada smo premijerno izveli recimo oko 10 dela već, odnosno naručili, a premijerno izveli još i mnoga druga na tribini kompozitora, recimo inostrana. Sjajno, dakle, domaće stvaralaštvo je veoma zastupljeno u vašem radu. A sada ono što ćemo čuti je ne, naravno, integralna verzija, već nekoliko stavova. Da, dve numere iz kompozicije Arnolda Šemberga, Pjero Mesečar. Mi smo tu kompoziciju izvodili u pozorištu Madlenijanu pre dve godine. Znači, tokom 2013. četiri puta na maloj sceni u verziji sa režijom Aleksandra Nikolića. I to je bilo jako uspešno primljeno od strane publike i to je jedan od najkompleksnijih projekata koje smo mi do sada realizovali. Hvala vam, a sada da čujemo Pjero Mesečara u izvođenju ansambla Gradilište. Dok se pripremi Gradilište, mi imamo još jedan poklon za vas. To je muzika beogradskih kafana, salona i klubova, nešto sada malo drugačije, opet stari domaći zvuk, starogradske pesme i moderne igre iz zbirki Jovana Frajta. Izdavačka kuća Clio vam daruje i ove note, a telefon je 322-9988. Den Wein, den man mit Augen trinkt, gießt nachts der Mond in Wogen nieder. Eine Sprengflut überschwemmt den stillen Horizont. Schwimmen.
den man mit Augen trinkt, ist nachts der Mond in Wogen nieder. Der Dichter, den die Ohren noch träumt, berauscht sich und den heiligen Tränke, den Himmel wendet er verzückt. Blasse Wäscherin wäscht zur Nachtzeit weiche Tücher. Nackte silberweiße Arm streckt sie nieder in die Flut. Durch die Lichtung schleichen Winde, leise bewegen sie den Strom. Eine blasse Wäscherin wäscht zur Nachtzeit bleiche Tücher. Zart und schmeichelt, reitet auf die dunklen Wiesen ihre lichtgewobene Linien. Eine blasse Wäscherin. To je bio deo ansambla Gradilište. Slušali smo deo iz predstave Piero Mesečar Arnolda Schönberga. A mi sada idemo u Beč. Nadam se da je tamo već na vezi naša koleginica Vesna Knežević, koja je dopisnica Radio Televizije Srbije iz Beča. I evo večeras imamo zadovoljstvo da je čujemo sa temom jedne nove premijere u Beču. To je bila, čini mi se, prošlog meseca, Richarda Strausa opera Elektra. Vesna, dobroveče, jeste tu? Dobroveče. Dobroveče. E, jesam tačno sve rekao, to se odigralo u čuvenoj Bečkoj operi, jednoj od najčuvenijih opera na svetu, jel, koja ima tako jak i dobar repertoar, i vi ćete biti ljubazni da nam kažete kako je to izgledalo. To se retko izvodi, čini mi se. Da, to je relativno retko se izvodi Elektra zbog toga što je vrlo zahtevna za pevače. Ukratko se može reći, rezime je najveće pohvale za glavne interpretatore, umereno nezadovoljstvo zbog dirigenta Mike Franka iz Finske, kritike za reditelja i scenografa. To bi, znači, bio najkraći rezime premijernog izvođenja Elektre. To je u stvari bila prva premijera državne opere ove godine nemačkog kompozitora Strausa. Jedno je sigurno, operska publika je te večeri pala pod noge Nini Šteme, Elektri. Švedski sopran Šteme je time samo učvrstila svoj olimpijski status Strausovih i Wagnerovih heroina. Negde 2300 ljudi je pratilo premijeru Elektre u kući na ringu. Za 20 godina njih 10.000 će tvrditi da su bili prisutni, izjavio je odmah posle premijere direktor Bečke opere Majer. Sigurno da Bečka državna opera ima uigrani marketinški refleks i zna kako se radi reklama, ali taj komentar svejedno pokazuje kako će se internacionalna operska publika, ona koja se kao grupa elitnih kulturnih nomada seli sa premijere na premijeru po svetu, dugo sećati emocija Bečke Elektre. I pre se znalo kroz interpretacije Izoldi i Brunhildi da su glasovne rezerve dramskog soprana Šteme praktično neograničene. Ono što je ovog puta novo, to je njena sposobnost da jednako suvereno modelira i one druge somotno mekane lirske pasaže koje su Richard Strauss i njegov austrijski libretista Hugo von Hofmannsthal ugradili u Elektru. Problem je režija.
Dobar deo publike i kritike smatra da su im reditelj Uwe Laufenberg i scenograf Rolf Glittenberg uskratili estetski vrhunac priče, katarzu. Umesto Mikenskog dvora, akteri se kreću u nekakvom podrumu sa ugljem u kome zbog nečega red održavaju ženski čuvari koncentracionog logora. Ako je režija već tražila vremensku referencu, zašto je nije našla kod Freuda, pita se kritika, jer prvo izvođenje Elektre, koje je bilo 1909. godine, praktično paralelno u Drezdenu i Beču, i onako je više plivalo na talasu psihoanalize, a ne svetskih ratova. Međutim, to je stara dilema između tradicionalista, znači oni koji vole kada opera vizualno ostaju u svom vremenu, i modernista koji su spremni na eksperimente. Hvala Vesna. Vesna Knežević nam se javila iz Beča. Zahvaljujem na ovom zanimljivom, obimnom prilogu. A sada da vidimo jedan prilog iz Beča i vizuelan. Dakle, idemo sa našim prilogom iz Beča. Ivan Ilić je dirigent džez orkestra ili big benda? A kad je došao do te, ja pamtim džez orkestar, je li to pa, skoro nešto? Jeste bio džez orkestar radio televizije Beograd, odnosno radio Beograda. Međutim, kako se RTS ove transformisao, odnosno kako je radio postao deo RTS-a, onda je i big band promenio ime u big band, jer formacijski je zapravo negde određeno da big band ima 4 trube, 4 trombona, 5 saksofona, ritam sekciju, dok jazz orkestar može da ima i promenjive sastave, a ovaj naš orkestar formacijski baš podržava tu big band priču, tako da... Hvala vam što ste nam to objasnili. Pretpostavljam da većina to nije znala, ja sam... Pa da, nije mnogo poznata. Ne razmišljao sam mnogo o tome, ali odjednom sad big band.
Big band, vi ste u big bandu sve, aranžer, trombonista, mislim to je sve ono što ste, diplomirali na Berkliju, je li tako? Jeste. Dirigent, aranžer, trombonista, je li ima još neka funkcija? Pa ne. Ne. Dobro, to je dovoljno. Na Berkliju ste završili. Jeste. Je li to mora se završiti na Berkliju ili je to moglo i ovde ili je to onda daje neki veliki pečat vašem? Pa ovako, tada nije moglo ovde. Nije postojao Jazz Odsek na akademiji, evo sad posljednje tri godine postoji, ali to tek evo u zadnje tri godine. A osim toga, Berkli je stvarno jedna od najprestižnijih škola za izučavanje savremene muzike, pogotovo jazz muzike, i ima jednu jako bogatu tradiciju da su mnogi značajni jazz muzičari izašli iz te škole, između ostalog, i mnogi naši džez muzičari su bili na Berkliju, između ostalog i Duško Gojković. Duško, koga ćemo čuti posle. Koga ćemo, da. Kao treće mesto. Vi ste doneli dva ova diska ili CD-a, da? Pa bih vas molio da ih malo prokomentarišete, a ja znam da su to vaši oba, je li tako? Da. Mislim, vaše su kompozicije. Oba, ovako ne. I da ste se oslonili na etno džez. Ovako. Prvi disk koji bih pomenuo je svakako disk Duško Gojković i Big Band RTS, to je ovde. Radi se o jubilarnom izdanju, zapravo za povodom jubileja 65 godina Big Banda. Duško Gojković kao jedan od najznačajnijih jazz muzičara svakako naših u svetu, koji su ostavili dubok trag u istoriji džeza i koji je prisutan u svim džez enciklopedijama. I dan danas je tu. I dan danas je da i vrlo aktivan i rado sarađuje sa nama. Evo, kao što se vidi, snimili smo disk Latin Haze, gde je također uz Duško Gojkovića bio gost i Martin Đakonovski. I taj disk je izašao povodom 65 godina Big Benda, a naravno kao jedan vrhunac dugogodišnje saradnje Duško Gojković je sa Big Bandom, kad god je dolazio, donosio je aranžmane, zvao naše muzičare na gostovanja. Dobro, baš ste ga lepo predstavili, pošto ćemo ga čuti posle, sad bih voleo da i vas čujemo. Pa evo ovako, drugi disk je ovaj disk Balkan Soul. To je nešto najnovije iz, da kažem, kuhinje Big Benda, uz pomoć naravno PGP-a i Tempusa. Big Band je izdao dugo očekivani album etno jazz muzike. Sad ću vas zamoliti da nam svirate nešto, da je ovo sve što ste pričali da vidimo za klavirom. Šta će to konkretno biti? Vaša kompozicija? Biće moja kompozicija. Koju smo preveli Nagoveštaj romans. Nagoveštaj romans. Odgovara? Tako je, da. Izvolite. Hvala. Dok se Ivan Ilić pripremi, ja ću samo reći da smo dobili od Ivana samo ovu njegovu Big Band RTS Balkan Soul CD i da ga možete dobiti samo na telefon 322-9988. Izvolite. Thank you.
Stigo smo, Katarina, do kraja 252. emisije Nedeljom uveče. Bila je lepa, meni se čini. Da. Nadam se da je bilo lepo i našim gledalcima. A ono što interesuje one koji su se javljali u vezi sa poklonima jeste ko su naši dobitnici. Knjigu o Beatlesima dobila je Jasmina Vukadinović iz Užica. Vojislav Simić Bubiša, knjiga, biografija. Tako, Marina Klivo, Jeremić iz Niša. Dakle, Marina Jeremić iz Niša. Muzika Beogradskih salona i kafana, dve knjige nota. Teodora Urošević iz Mladenovca. I kompakt disk Ivana Ilića, Aleksandra Stojišić iz Bečeja. Čestitam. Čestitke. Naš sledeći susret je u junu mesecu, 7. juna. Pre toga još imamo treće mesto, je li tako? Da, i ostajemo u džez vodama. I ostajemo u džez vodama i to je ono što smo pričali malo pre sa Ivanom. Uveliko smo pričali o Dušku Gojkoviću, koga ćemo sada i čuti i videti. Big Band i Duško Gojković i deo iz jedne sambe, sambe Cigan. Dakle, jedan deo ćemo čuti. Ja mislim da je to, ja sam imao zadovoljstvo da to čujem, ali uživat ćete i vi svi. I onda samo još da zahvalimo našim gostima, svima koji su zaista bili sjajni večeras i nadam se da je to i publika također tako osetila i da se vidimo onda 7. juna u 253. emisiji, a uveliko u 26. godini. Do tada uživajte u muzici. Laku noć.